Pričali smo i sa bivšim zadrugarom Mikijem Đuričićem. Da li se kaje što je ponovo izbačen iz realitija zbog fizičkog okršaja, da li ga se otac odrekao, kao i od čega će da izdržava porodicu i još mnogo toga, pričao je za naše kamere. Pčelar iz Kupinova Miki Đuričić ponovo je prekršio jedno od osnovnih pravila realitija zadruga. Naime, on je fizički napao zadrugara Vladimira Tomovića i vrlo brzo je diskvalifikovan. Mi smo pričali sa njim posle izbacivanja i evo šta nam je rekao. Pa ništa, bilo je to šta se desilo, videli ste na snimku. Dve, tri provokacije nisam reagao, drugi put sam pitao o čemu se radi, šta sam ja to ukrao, čovjek ustao, uno mi se u facu, krenuo, šta mi se unosiš u facu, on se uneo meni. Ja krenuo na njega to da ga guram, to pali obojica dole, postao mene u dva, tri puta, ali ja sam kriv što sam nasrnuo na njega, tako da nema tu šta. To je to, nemam ja više, nije to više za mene. Kaže da se ne kaje, a na priče da su ga se otac i supruga odrekli, ima samo jedan komentar. Krivo mi je zbog sebe i to, ali ne mogu o tom, neću da pričam o tom. Vidi ovako, to su take budalaštine. Da ne želim uopšte da odgovaram na ta pitanja. Prvo, zbog čega da su odrekli, mislim to su take laži, to, da uopšte ne želim to da komentarišem. Još jednom nam je čak i pomalo besan rekao da mu je odnos sa porodicom odličan i da je sve u najboljem redu. Što ne bi bilo sve u najboljem redu, mislim ne razumem šta sam ja to uradio tako strašno da ne bi bilo u najboljem redu. Ipak naše pitanja mu nisu odgovarala. A bila su na mestu, te je Miki prekinuo intervju jer mu je bilo neprijatno.